Prvi put osjećam da možemo da obuzdamo ovu neman. Ta rečenica koju je pre nekoliko dana izgovorio dr. Predrag Kon, mnogima je, i meni lično priznajem, ulila preko potrebnu nadu. Naravno, veoma je važno i ono što je rekao posle toga, a to je da je ova četvrta sedmica ključna, da se u narednoj petoj očekuje vrhunac i da nam je zato u narednih 15 dana potrebna gvozdena disciplina. I naš gost ovoga jutra je epidemiolog dr. Predrag Kon. Dobro jutro. Hvala vam što ste sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, razgovarali smo pre 7 dana, bio je 16. dan, 3. nedelja, sada je 4. nedelja, 23. dan i vi kažete sada mora da bude gvozdena disciplina u narednih 15 dana. Pa jeste, mi se sad nalazimo na onom strmom usponu epidemije koje je tako uobičajeno. Sa ovim merama samo distanciranja, socijalnog distanciranja i svim merama vanrednim, sigurno da ta strmost neće baš biti takva, ali je po prirodnom toku četvrta, peta nedelja su nedelje kada se dolazi do maksimuma, eventualno šesta, u našem slučaju najverovatnije šesta, ali ove naredne dve nedelje je jako bitno da je što moguće više usporimo, što znači da što manje bude novih pozitivnih kontakata, i to je kontakata koje će se realizovati u zarazu i na kraju dovesti do obolenja. Ja sam vas pitala prošle subote kada smo razgovarali, pitala sam vas šta bi bio uspeh na kraju te nedelje i sada vas ponovo pitam šta bi za vas bio uspeh na kraju ove nedelje. Pa normalno je da bude što manje preminulih i što manje osoba na respiratoru. Ako ste, oni koji prate, vide da to praktično, prekjuče smo imali 25 na respiratoru, juče 45. Prema tome počinje taj porast ne samo slučajeva, nego pojave teških slučajeva koji ne moraju odmah biti teški, nego prvo pripadaju srednjem, pa dolazi do pogoršanja petog, šestog dana. Tako da već sada imamo nove kandidate koji već leže u bolnici, koji su kandidati za respirator. Svi oni koji su na respiratoru jednostavno su životno ugroženi. I to direktno zavisi od toga da li su pravovremeno stavljeni na respirator, to je jedna stvar, a druga od životne dobi pacijenta i od tih takozvanih komorbiditeta, to je da li boluju od nekih hroničnih bolesti. Ako su stariji i preko 70, posebno 80 godina, onda je rizik preko 15% kod tih starijih od 80. Kod ovih koji imaju teške hronične bolesti, pogotovo dijabet, tu je takođe rizik znatno veći. Dok mladi, ako budu na respiratoru, kod njih je rizik znatno, znatno manji. Tako da nama je cilj da što manje tih starijih koji teško izguraju oporavak respiratorom, da što manje njih uopšte bude u situaciji da bude zaraženo, i zato se te mere sada moraju najintenzivnije sprovoditi. To je tih narednih dve nedelje i ja se nadam, u stvari siguran sam već da je o opasnosti ove bolesti jasno svima i da ne treba više baš mnogo pričati, treba samo da se pridržavamo svih preporuka. E sad kada pogledamo prosek godina oni koji su kod nas do sada preminuli, utisak je naravno da nisu
oni među najstarijim građanima i kako se to objašnjava, doktore? Da li je objašnjenje za to upravo ova mera koja je doneta da stariji od 65 godina uopšte ne izlazi iz kuće? Da li je zbog toga ovaj prosek godina, pa se nama sada čini kada gledamo, pa nisu to toliko stari ljudi, oni ljudi koji umiru kod nas? Da. To je nesumnjivo činjenica. Tu uopšte nema dileme, jer nema ni jednog jedinog drugog racionalnog objašnjenja. Potpuno je činjenica da smo sprečili te kontakte sa starijima i da je to razlog zašto imamo manje starijih. U Beogradu je gotovo 65% u uzrastu između 25 i 55 godina. To je iznad 60 godina, ne bi mogao tačno da kažem, ali to je nekih 20-ak i nešto više posto, a ovo ostalo su mlađi. Tako da starijih od 80 godina imali smo samo dvoje na respirator, koje je jedno umrlo. To nesumnjivo pokazuje da smo ovim merima zaštitali te najstarije. I ono što je jako bitno naglasiti, da u ovoj situaciji posete starima od strane dece koje imaju bilo kakve, ali i najmanje simptome respiratornih infekcija, nije prihvatljiva. Uopšte treba u svakom slučaju izbjegavati kontakte. To jeste sve teško, naporno, ali je, kao što vidimo, i korisno. Mi smo u prve dve nedelje, prateći distribuciju po uzrastu, vidi se da u toj trećoj nedelji smo ipak imali neki mali pad obolevanja, iako je ukupno obolevanje povećano. Znači, imali smo mali pad obolevanja u tim uzrastima gde se inače najviše ranije pojavljivalo, to između 25 i 55, sem u uzrastu 50 do 55 godina, da je došlo do povećanja. Tako da, mere koje se primenjuju davaće... Kad poredimo sa Italijom, recimo, u 22. danu, to sam juče gledao, mi prvo uštedili smo punih 7 dana, znači 7 dana pre toga je Italija bila otprilike na ovom nivou na kojem smo sada, a mi smo otprilike 10 puta nižeg intenziteta nego što su oni bili. Intenziteta aktivnosti virus, to se izračunava posebno kao incidencija, nego što su oni bili u 22. danu. To bi značilo da se 10 puta za nedelju dana povećao broj kod njih u toj trećoj nedelji, a mi ćemo videti koliko će se kod nas povećati u četvrtoj nedelji. Mi za sada imamo, ne znam, 520 i nešto pozitivnih. Za Beograd je to 219, a Beograd daleko više pratim. Ne znam da li su novi neki podaci objavljivani. Ovo je sa jučerašnje konferencije. Dakle, da bi bili kao Italija, što se nadam da nećemo sigurno biti, mi bi na kraju ove nedelje samo u Beogradu imali još 2190 slučaja. I sad, premijerka juče rekla da će se povećati taj broj testova. Rekla je da ćemo umesto 300 uskoro imati 4.500 testova na dan, jer testiranje će raditi i druge referentne laboratorije. Kako će onda to uticati, povećano testiranje, na ovu sliku koju imamo? Sa povećanim testiranjem ja se čujem sa Milicom. Da li mogu da odgovorim? Naravno, kažite. Dakle, povećano testiranje svakako će otkriti te blaže slučajeve, što i jeste cilj. Cilj je da se ti blaži slučajevi izoluju kako ne bi širili dalje infekciju. Mi već sada vršimo obuku medicinskih sestara koji će raditi testiranje, koji će raditi uzorkovanje i po domovima zdravlja.
mi uzorkujemo i naše povratnike sada koji dolaze iz inostranstva, koji se prikupljaju, imaju takozvano nulto testiranje. Tako da isto tako ćemo testirati sve one koji treba da izađu iz izolacije, tako što moraju dva puta uzastopno da imaju negativan nalaz da bi mogli da se tretiraju kao zdravi. To sve traži dodatnu organizaciju i dodatnu distribuciju svih tih nalaza koji ne smeju više da se čekaju, da treba što kraće vreme da budu dostupni svakom onom ko daje uzorak, kao i onome ko je uzorak uzeo. To je nešto što ćemo uraditi, što kažu, u hodu, jer nemamo nekih posebnog vremena za pravljenje nekog novog načina. Dakle, isto kao što smo radili sa Torlakom, radit ćemo i sa drugim laboratorijama. Očekujem da će ovi brzi testovi biti dostavljeni do nivoa ovih centara po domovima zdravlja, gde će moći na licu mesta za vrlo kratko vreme da se utvrdi da li je neko pozitivan ili negativan. Dobro, dakle, ko će se sve, samo da to precizirate, ko će se sve testirati? Da, naravno, završite to što ste želeli, naravno. Da. Pa najvažnije je da se testiraju oni koji imaju simptome. To je pod jedan. Dakle, oni zatim idu kontakti koji su bili, koji su nesumnjivo bili sa nekim koji je dokazano i potvrđeno COVID pozitivan. Takvi kontakti. Oni koji dolaze iz inostranstva. Zatim oni koji izlaze iz izolacije i oni koji izlaze bilo iz karantina, bilo iz dosadašnje samoizolacije. Dakle, sve to moramo testirati da nam ne bi se desio propust da prolaze nesmetano oni koji ne osjećaju baš nikakve tegobe, a i dalje nose virus i mogu teoretski zaraziti nekoga narednog. Jasno. Doktore, mi smo videli i kod nas, za našu televiziju takođe, kineski stručnjaci su dali intervju, evo i u današnjim novinama, u današnjim novostima, strpite se 3 meseca i proći će. Za našu televiziju su rekli, sad ove 3 meseca je onaj krajnji rok, koliko sam ja ovde razumela, jer i kada prođe, oni kažu, ostaje još tih 28-30 dana kada je potreban taj maksimalni oprez. Pa što su vama rekli kineski stručnjaci, što su naši stručnjaci, što ste vi svi od njih naučili? Učili. Šta je najvažnije što su oni nama ovde doneli? Evo, već su 7 dana ovde. Pa ja moram da kažem da sam ja lično imao 4 sata mogućnosti s njima da razgovaram. Oni su obilazili sva naša mesta. Dakle, bili su na raznim mestima, razgovarali sa mnogima od nas, kako iz kriznog štaba, tako i od kolega koji neposredno rade, kako na VMA, kako u Nišu, tako u Novom Sadu, u Beogradu, na infektivnoj klinici. Dakle, mora se shvatiti da mi nismo svi zajedno bili sa njima istog trenutka. Tako da mi saznajemo sve ono što su oni prenosili, saznajemo preko kriznog štaba. Između ostalog, najvažnije je ono što sam rekao, da su uglavnom oni poredili jednu njihovu provinciju sa Srbijom, gde je takođe bilo importa slučajeva i tako je počelo, za razliku od Hubei i Wuhana, gde je sve nastalo. To su potpuno različite situacije. I jasno je da se slažemo otprilike oko samog epidemijskog procesa. Kada se kaže 3 meseca, ne misli se na stvarni, dakle, i ranije će doći do pada registrovanja obolelih, međutim, potrebno je posle toga još dodatnih tih 28 dana vrlo striktnog nadzora, da tako kažem. Veliko je pitanje da li će sve vreme da se sprovode mere, to ćemo naknadno tek
dogovarati, ali je jasno da mi očekujemo neki maksimum tamo negde kad dođemo u petu i šestu nedelju i da posle toga očekujemo još najmanje 4 nedelja da se to spušta, a kada prestanemo da otkrivamo nove slučaje, tada treba da prođe još tih 28 dana. Tako da se zato kaže, bar ja tako razumem, 3 meseca, jer onda otprilike to upravo odgovara ovome što sam rekao. Da, još za kraj da vas pitam, pa se nadam vidimo se ponovo sledeće subote i nadam se da će vesti biti koliko je moguće dobre, da neće biti strašne. A za kraj samo hoću da vas pitam, prvi put osjećam da možemo da obuzdamo ovu neman. To ste rekli pre nekoliko dana. Da li biste ponovili danas tu rečenicu? Svakako. Jednostavno, ove mere nesumnjivo daju rezultate i imam veru u njih, da tako kažem. S druge strane, imam veru da će ova disciplina o kojoj pričamo u ove 2 nedelje biti zaista maksimalna, jer je to apsolutno najvažnije. Testiranje je važno, ali je zaista važnije da nema dalje kontakata. Jer testiranje će pokazati ono što se već desilo jednostavno i gde ćemo te koji imaju zaraženost i obolenja da ne znaju, otkriti. I to sad zavisi normalno koliko ćemo testirati i koliko ćemo obuhvatiti. Mi ćemo napraviti plan i obuhvatit ćemo što je moguće više, pokušat ćemo do kraja to da otkrijemo sve, ali svako izdvajanje i izolacija takvih sprečit će dalje prenošenje, pa ćemo na kraju videti neki rezultat na kraju 4. nedelje, jer opet sam vam rekao, 10 puta je to bilo povećano u toku 3. nedelje u Italiji. Prema tome, mi smo 1 nedelju već dobili, a ako se kod nas to bude manje nego 10 puta, to je već uspeh. A ja iskreno se nadam da će uspeh vrlo jasno da se vidi. Hvala vam mnogo još jednom i na svemu naravno i hvala vam i na ovom razgovoru. Hvala i vama.